Ajde, vi dvojica što dremete pred vrata ulazaj. Slike, koliko vreme dremete pred vrata? Ne mnogo, komandire, samo pola sata. Još kaj dremete ovdje. Mirno! Aj sak, da čuju. Koj od vas dvojica sa bajle do 5 ide po kafani i loka? Ja ne sam komandire. Ja, znajete što, mene otpijenje mi je preko glavu. Doduši od ženu mi je preko glavu, ali poštujemo si se. Bile smo si u prodavničku, pa domče, 7:30, najkasno 8, ja sam bio u krevet. I vidi, sveš. A ti? Bidi muž, priznaj pred komandirom svega, ajde. Polaka. Što da vidu muž, ja više mušce do 5 sa valja komandire, do toga pisma jeve. Od 20 doblja čkal na raut. A na ruku što ti je to je? Pa, puštivo ga onaj čaše, lomim i ruke mi krvave. Ovako će napravimo se. Mirno! Ti sa bajle do 5 što si išao po kafani i čaše lovim sa skomandira pravac u kafanče, pojedna rakička, kisela čorbička i da si se opraviš. A ti, sliko, u patrolu, odmah, i to i njegovu smenu će go držiš. Jasno li je? Jasno, komandire. Miro! Odi tebe, komandir, da mi to opravi. Zavrti si se pola kanatom, Mnogo mi beše lošo. Jake te opravo, znaš, ti si znaš što treba da radi. Svega mi je lak, Polaka, ajde.